Dobrodošli u najnovije izuvanje. Kako ste? Šta radite? Kako provodite ovo vreme u izolaciji? Ja sam nešto razmišljala ovih dana. Čeka se mi roditelji, male i odrasle dece, plašimo ovih dana. Ja i dalje samo dve stvari, svega i svačega. Znam da ne bi trebalo da svoje strahove prenosim na decu, ali to je jače od mene. Želim da sa vama podelim ova razmišljanja u vezi sa strahovima i pišite mi da čujem čega se vi plašite ovih dana, o čemu razmišljate. A sada ću pozvati moju drugaricu Nađu Higl da vidim kako ona provodi vreme sa svojom porodicom i koji su strahovi prisutni kod nje. Ćao, da li se čujemo? Vidimo se, ali da li se čujemo? Jesi mi dobro, draga moja? Nismo se čule ni videle. Ja sam odlično. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Dragančetu rođendan. Yes. Evo neka zamisli želju, a ja ću umesto njega ugasiti svećicu. Da vam se sve želje ispune i posle, a za par dana ćemo mi ovo i uživo da uradimo. Pa da, posle žurka može kad god biti. Sve najbolje. I zdravi. Kaži mi kako pripremate ovaj rođendan u izolaciji, kako će proslava izgledati? Pa bit ćemo tu suprug, sinovi i ja. Mm-hmm. Onako u krugu porodice, nešto simbolično čisto da obeležimo. I mislim da je njemu najbitnije samo da dobije tortu, da oduva svećicu i da dobije poklon. Sve ostalo, žurka, nebitno mu je koji je datum. Tako da, nje, on će uživati svakako. Svakako. U stvari, znaš šta, nešto sam razmišljala da ovih dana, bez obzira na svo to opterećenje, o strahovima, o svemu tome o čemu razmišljamo i šta nas tišti, smo na neki način srećni jer smo na okupu. Šta ti misliš o tome? Jeste, pa trebamo biti zahvalni. Pozvali su nas da sedimo kod kuće sa svojom porodicom i eto nam prilike da se svi zbližimo i da jedni u drugima pronađemo nešto što možda nismo ni mogli da prepoznamo kada smo u žurbi, jurnjavi za poslom, za nekim obavezama dnevnim. Tako da mislim da meni ovo zaista ne pada teško, ovaj karantin meni uopšte ne pada teško jer imala sam mnogo gori situaciju u životu, ovo je meni odmor. A kaži mi, kada padne mrak, kada deca zaspe, da li te nešto tišti? O čemu razmišljaš? Jer ovih dana nas bombarduju mnogim lošim statistikama, ne baš dobrim informacijama, prognozama. Čega se ti plašiš kao mama ovih dana? Pa mogu ti reći da nemam neke strahove, zato što mi se zaista pridržavamo svega. Ja i sama spadam u rizičnu kategoriju. Mi od kada je proglašeno vanredno stanje ne izlazimo iz kuće, osim što suprug ode u prodavnicu. I uopšte se ne plašim jer pridržavamo se svega što su stručnjaci predložili. Uh-huh. Kako si uspela da objasniš deci zbog čega ne smeju da izlaze napolje ovih dana? Joj, oni su divni. Stvarno su, iako mali, dosta razumeju i dosta su saradljivi. Mislila sam da će mi teže pasti ovo vreme kod kuće, ali osim što preterano jedu, nemamo nekih drugih problema. Njih je dvojica, blizu su po ovoj godinama i onda imaju iste interesovanja i igraju se non stop zajedno. Tako da oni jedino eto, ne mogu da razluče da eto, ne možemo da se ljubimo, ali eto, ljubimo se. I onda kada ih ja poljubim, oni kažu, ja, mama, korona. Ali u principu dobri su, uopšte ne moram sad nešto mnogo da im objašnjavam. Znaju da moraju da sede kod kuće, mi ih animiramo, oni se sami animiraju i tako da prolaze nam dani. Daj mi neki savjet, kako da ja ne razmišljam o sutra. Kako da se ne plašim? Ja sam zaista ono opterećena, verovatno i mnogi naši gledaoci koji nas prate. Nekako, kažem ti, kada je smiraj dana, mozak ne prestaje da radi. Da, pa uvek brinemo o nečemu što dolazi, a ne uživamo u trenucima u kojima smo u tom trenutku. Tako da ja negde gledam da u sadašnjosti živim, a šta me dočeka, dočeka me, onda ću da rešavam te situacije.
i ne želim da unosim strah, jer prosto postoje stvari od kojih ne može niko da zaštiti, niti decu, niti sebe. Tako da, ako ne daj Bože se dogodi nešto, tada ću da razmišljam o tome. Dakle, ne treba unapred razmišljati i opterećivati se nekim stvarima, samo pozitivno razmišljanje ovih dana. Pozitivno razmišljanje, uživanje u svakom trenutku, zašto misliti o nečemu što može i ne mora da dođe, nego eto, pridržavati se nekih saveta stručnjaka i eto, brinuti o svojoj porodici i sebi. A recimo pitanje šta će biti sa poslovima, šta će biti s platama, ili ni o tome ne razmišljaš? Pa ne razmišljam. Ženo, daj taj zen, daj taj recept da ja mogu da... Ja sam davno bila jedan mali stres komerc, što bi rekli, što me i dovelo do moje bolesti, i onda sam morala da naučim kako u životu da neke stvari na koje ne mogu da utičem, da ne doživljavam lično i da prosto ni ne osjećam da mi izmiču kontroli kada ne mogu da ih kontrolišem. Onda pustim prosto da sve ide svojim tokom i na kraju se sve sredi. Ja recimo, kada sam ostala bez posla, rešilo se nakon godinu dana, nakon dve godine. Mislim, jeste to stresna situacija i jeste to problem, ali nekako u hodu, kada svaki dan živimo kao u tom trenutku sadašnjosti, onda je drugačije. Mnogo je mirnija glava nego kada razmišljam ja šta ću za 5 mjeseci, ja šta ću za sljedeće godine. Prosto taj zen je negde najbitniji u svojoj glavi da se postigne, i onda nas i bolesti zaobilaze. Niko se nije naučio na tuđim greškama i da svako mora na svojoj koži da osjeti određene stvari da bi određene stvari i naučio. Ali negde ako se priča o nekim stvarima, o tim lošim stvarima koje su neke ljude pogodile, onda može i da se negde usmeri da kroz te situacije ljudi malo lakše prolaze. Mene je to moralo da pecne da bi se osvestila i oprokestila, ali mi je drago što nije ništa preterano strašno, ako se kontroliše naravno, i sa čim može da se živi. Tako da sada trenutno uživam u svakom trenutku sa svojom decom, nisam na intenzivnoj nezi, znači to mi je bila katastrofa mjesec dana kada sam bila na intenzivnoj, udaljena od dece, samo mi je bitno da do toga opet ne dođe. Mogu ja tebe ovako da pozovem da se ti ja ispričam, jer mi ti tako nekako umpupaš ovu pozitivnu energiju da ja prestanem da se plašim? Može, naravno. Želim da danas divno provedete dan, da ostanete kod kuće, da proslavite rođendan i ubrzo se vidimo i družimo na okupu. Naravno, jedno. Hvala ti, poljubac. Hvala. Čujemo se i vidimo. Ćao. He, dragi moji, čuli ste kako Nađa razmišlja. Evo savet od nje. I vi počnite tako da razmišljate, nemojte da se plašite svega i svačega kao ja. Pozitivno razmišljanje u ovim danima je najvažnije. I to da naše strahove ne prenosimo na decu. Vidimo se sljedeće nedelje, samo pozitivno i ostanite kod kuće.